Владимир Кошмир, майка. Значи, имам да опочнете на позиция да прави група. Е, а мога да си прегол не критина. Па да не мога да си прегол не Нещо, на кой телефон имаш ли? Ама и един телефон. Да си дойчи днес, през кога се чухи. Това е. Кафо нема, република не може. Сега по-шо. Мама нещо значи. Мене ми се зове Дейан Цаки, директор школа Минарце, набавил комплет по отбору за школа. Будете в САПО, значи, кога да щампа в нова ситуация, изтушни ми както Република Сърбия, не трябва да е спуса да подходя се тази, че претенци община и никой замени, че вярваме, че комплетно не мога да го а приема информиране ми рад доходни центра, заявно и спочински отбор, и трети една ще работа. Това ми има никакво. Трепота, цяло да заявам, значи да ще Отпочне един заштагашка штаб образованата ситуација града Лестоса 12. Април 2020 година, а на основе резултата тестирани 224 лица, пристигли из референтни лабораторија у Београду и Нишу, присуство ново коронавируса потврдено је још од 33 лица и то са територија града Лестоса 17, општине Власотинка 14 и по 1 са територија општине Војник и Лебане. Тестирана лица су биле из групе хоспитализовани пациенти, чија клиничка слика указува на сумњу инфекцију новим коронавирусом, здравствени радници контакти са лабораторијски потврђеним случајевима у здравственој установи и ван система здравства и лица која су ушла у Србију по истицању мере самоизолације. Укупно од почетка епидемије је на територији округа потврђено 143 случајева COVID-19 од тога, град Лесто од 107, са територија општине Власотинце 28, са територија општине Војник и Лебане по 3 и Медведе 2 лица. Од последњег извештавања проценат позитивности од 224 тестирних је 14,73%. Региструје се један смртни исход од сумње на инфекцију изазвану новим коронавирусом са територије општине Војник. Од укупног броја потврђених случајева запослених у здравству је до сада 55, што у процентима износи 38,46%, који показује тренд пада од последњих извештавања. На територији општине Лесковац тај број је 53, а у Власотинцу 2 здравствена радника. Од укупног броја регистрованих случајева на територији града Лесковца 107, запослених у здравству је 53, што износи 49,53%. Структура оболевања запослених у здравству је следећа: 24 лекара, 21 медицински техничар, 5 возача, 3 серверке и 2 спремачице. Наставља се у континуитету прошириното тестирање, оно ће се у наредном периоду обављати у општој болници, у Заводу за јавно здравље и свим домовима здравља на подручје Обличког округа. На дан 16.4.2020. године чекују се резултати тестирања за 102 лица. Врши се такође свакодневни надзор у установама за одрасле старије и над компанијама који имају већи број запослених у колективу, о чему се извештава Институт ВАТУ, и за сада није било случајева сумње на COVID-19 међу штићеницима и запосленима у доме за старија лица. Од почетка епидемије, епидемиолошким истраживањем контаката под здравствени надзор је ставено 1337 лица, од тога град Лесковац 1107. Број лица које су до сада стављена у кућну изолацију након улазка у Републику Србију са територије града је 844, а са округа 1028. Епидемија коронавируса у самом Јабличком округу бележи се 33 ново оболела, у Лесковцу 17 нових случајева, у Власовицу 14 и по 1 из Војника и Лебана. Sa ovim podacima u Jabličkom okrugu dolazimo do ukupnog broja 143 lica, od kojih je utvrđeno postojanje zarazne bolesti COVID-19. U Leskovcu 107 slučajeva, u Vlasnicu 28, Lebani i Bojnik po 3, u Medveđi 2 lica. Očekujemo rezultate za još 102 uzoraka. Broj uzoraka postignut analizuje 224, što znači da od 224 191 je negativan. Struktura testiranih lica je sledeća. Skrutorizovani pacijenti čija je klinička slika ukazuje na postojanje bolesti, zdravstveni radnici, kontakti sa laboratorijama koji su potvrđeni slučajevi i lica koje su ušli u Srbiji po isteku mera samoizolacije.
Od ukupnog broja potvrđenih slučajeva, broja bolnih upošljenika u zdravstvenim ustanovama u Leskovcu je 53. U Leskovcu su 2 obolela, Jablanički okrug ukupno 55. Struktura bolnih, 26 lekara, 21 medicinski tehničar, 5 vozača, 3 servirke i 2 spremačice. Što se tiče lica pod zdravstvenim nadzorom, u Jablaničkom okrugu 1337, u Leskovcu 1107, dok u samoizolaciji zbog ulaska u Srbiji nalaze 1028 lica, u okrugu 844 lica. Iako je sledeća tačka COVID bolnica, već uvaženi kolega da izloži, ja ću samo par rečenica. Broj pacijenta koji su hospitalizovani u COVID bolnicu u Leskovcu iznosi 87. 4 pacijenta je poslato u Niš. Želim javnost da obavestim da su zaposleni u bolnici testirani brzim testovima, njih 38 i svi rezultati su negativni. U COVID bolnici trenutno se montiraju rengen aparati, mobilni u službi fizikalne medicine i fiksni na grudnom i osoblje je poslato na dodatnu obuku. U Leskovačkoj bolnici i domu zdravlja trenutno se nalaze 2 grupe ruskih eksperata. Jedna grupa obučava osobe za korišćenje zaštitne opreme, dok druga grupa obeležava takozvane crvene i zelene puteve, odnosno infektivne i neinfektivne puteve. I vrše se pripreme za dodatnu dezinfekciju sve po odluci kriznog štaba iz Niša koji predsedava ministar Branislav Nedimović. Kao što vidite, konstantno se radi na dodatnom unapređenju uslova za sve pacijente koji se bore sa ovom bolešću. Zato hvala svima koji nas na razne načine podržavaju, koji nam pomažu, svima koji su spremni da pomognu u ovim teškim trenucima. Svi što rada volonterskog kol centra, do sada je bilo 6480 poziva i 2460 izlaska na teren. Dragi sugrađani, ova počast koja se širi našom zemljom i našim gradom može biti zaustavljena. Samo je potrebno držati pravu socijalnu distancu. Svako od nas to može i mora da uradi, svako ima odgovornu ulogu u ovoj situaciji. Zato poštuje preporuku i zaštiti sebe i drugih. Želim srećne predstojeće praznike, provedite ih u svojim domovima, sa svojim porodicama i verujte, sve će ovo proći i ponovno ćemo se družiti u svakodnevnicima života. Hvala. Hvala, da znači već rekao neke stvari, ja ću samo malo detaljnije. Znači, Opšta bolnica je odlukom kriznog štaba proglašena za COVID bolnicu za Jablanički i Pčinjski region. To je bio četvrtak, petak smo, subotu smo imali sastanak sa profesorom Teodorovićem, koji je inače član kriznog štaba i koordinator za Južnu Srbiju, na komu su bili i gradonačelnik i ja, cijela ekipa, njegova ekipa, gde je dogovoreno posle obilaska bolnice da paviljonski tip bolnice, to su zgrade infektivnog odeljenja, zgrada grudnog odeljenja, službe fizikalne medicine, zgrada onkologije, dečje psihijatrije, zgrada za psihoze i zgrada za bolesti zavisnosti, postoji COVID bolnica. Mi smo posle tog sastanka koji je bio u podnim časovima, odmah krenuli da to radimo, da fizički potpuno odvojimo, što smo i uradili. Uspeli smo da sledećeg dana dobijemo poprilično zaštite opreme, na veća količina. Uspeli smo, odnosno dobili smo po nalogu predsednika države, gospodina Aleksandra Vučića, 7 respiratora, 3 respiratora su klinička i 4 su mobilna. Svi su instalirani u službu infektivne medicine gde već postoji razveden gaz i trenutno još niko nije u funkciji, na sreću još uvijek jer nije bilo potrebe. Dobili smo mobilni rengen, jedan koji će biti tu ekipa danas koja to instalira u zgradu službe fizikalne medicine i koji će tu biti, ali po potrebi može da se pomera i na ostalo odeljenja, zato se zove mobilni rengen, nam je on potreban. I dobili smo fiksni rengen koji će biti sada upravo se instalira u zgradu gde se nalazi služba pneumofiziologije, jer je već tada ranije bio rengen u toj prostoriji i koji odgovara svim standardima koji su potrebni. Obavešten je institut Vinča koji će doći najkasnije večeras ni sutra da izmeri sve ono što treba da bi mogli da stavimo u funkciju. Za to vreme ćemo raditi sa mobilnim rengenom. U zgradu službe fizikalne medicine i rehabilitacije su postavljeni i deo laboratorije, to su ono što je potrebno prilikom dijagnostikovanja za pacijente COVID, to je za laboratoriju, aparat za gasne analize i aparat za krvnu sliku i ono što je potrebno CRP-ve, što se već radi, nalazi u malo struku sada. Juče su bili 5 radiološko-tehničara na obuku, završili su obuku u stvari u Beoradu,
Ti su ujutru, cijelan su bili tamo došli noćas, tako da su osposobljeni za rad sa tim regionom, jedan od najsremenijih regiona, povezan Wi-Fi vezom, tako da ćemo preko PAK sistema moći da naši lekari u bolnicu gledaju te snimke koje se tamo rade. Juče i danas nam je tu ekipa ruskih lekara, na čelu sa pukovnikom, doktorom, epidemiologom, izvinjavam se, ne znam u ime, malo teže razgovaranje, sa svojim ekipom specijalista infektologije, anestezijologije, još neke specijalnosti koje mi nemamo ovde, tako da ne mogu razstaviti koje su, ali vrlo stručne ekipe. Juče su obišli sve, dali nam direktive šta da radimo, već smo počeli to da radimo, da obeležavamo ulaze zelene, crvene i žute, po njihovim kriterijima, zelena gde polaze oni koji su zdravi, crvene gde se prolaze oni koji su bolesni i žute gde prolaze deo gde se transportno je infektivni opad i već ostalo. To se već radi. Dali su nam preporuke vrlo stručne, vrlo odsečne, tako da su, mogu da kažem, odavljali smo prilike da vidim da neko onako poznaje situaciju po pitanju organizacije bolnice, tako da su danas došli ponovo. Jedna ekipa je obučava naše radnike za oblačenje zaštitne opreme, znači proći će svi obuku koji se nalaze u bolnici, svi oni koji u COVID bolnicu, znači jednostavno svako od njih mora da jednostavno pravilno upotrebi tu opremu i to se već radi, ta ekipa radi, a on sa svojim ekipom je obišao danas bolnicu i dom zdravlja i dao još neke sugestije koje treba radimo. Ono što je meni rekao jutros na sastanku, kada bude sve završeno, a računamo to u toku dana i noćas, do sutra recimo da se popolno dovoji sve to što on traži, doći će i predsednik kriznog štaba, ministar Nedimović i članovi kriznog štaba iz Niša da obiđu Leskovačku bolnicu i da upravlja i da vidi kako to funkcioniše. Znači sve se preduzima po pitanju pre svega zaštite upošljenika, a onda zaštite i pacijenta, ovi koji su na COVID. Drugi deo koji je takođe on, njegova direktiva, i njegova, ne kažem da ređenija, ali to je tako, ima ta ovlašćenja, to su upošljenici u drugom delu bolnice, koji takođe i po naredbi ministra, a i po njegovom naređenju, da kažem tako, moraju da nose svi zaštitnu opremu. U ovom trenutku se nose rukavice, maske i vizire, svi moraju da nose, a onda će dalje njegova procena vidjeti da li potrebno je ti ljudi budu obučeni u zaštitnu opremu i onda će nam to dati napismeno. Znači sad treba to snima situaciju i daće nam preporuke u pisanom obliku kako bi mogli po tome da postupimo. To znači da će nam trebati jako puno zaštitne opreme, ovo što dobili i još sigurno pet puta toliko, da svi upošljenici i svi oni koji dođu u bolnicu budu apsolutno zaštićeni. Čovjek je jako stručan i vrlo sradljiv. Od prilike to... Sednici od 10. do 16. ovog meseca u aprilu inspektori odeljenja tržišne inspekcije Leskovca izvršili su ukupno 27 inspekcijskih nadzora. Radi se o vanrednim inspekcijskim nadzorima kao i sve kontrole po prijavi. Stranaka i 25 kontrola u vezi primene uredbe o ograničenju maloprodajnih cene zaštita sredstava za vreme vanrednog stanja nastalo usled bolesti COVID-19. U navedenim kontrolama nisu utvrđene nikakve nepravilnosti. Prijava strana ugovorno se odnosila na prekoračenje visina cene osnovnih životnih namirnica i zaštitne opreme. Hvala puno, ako se više niko ne javlja. Ja bih se javio. Gradonačelniče. Sada trenutno problem, to je veliki broj poljoprivrednih proizvođača prednjim marljivim radom došlo do svojih proizvoda. Kvantaška pijaca i zelena pijaca su sve zatvorene, kao i u najvećem delu Srbije, na kraju krajeva to je i odluka vlade Republike Srbije, ali pored toga na prostoru, na putu koje je van Kvantaške pijace se nalaze ljudi koji prodaju. Znate, oni koji prodaju tvrde da treba da prodaju, da se otvori Kvantaška pijaca, a opet vidite da su mere rigidne i da su ovo najosjetljivije nedelje. To je ingerencija komunalne policije i MUP-a Republike Srbije, pa bi molio, ja znam da je praznik i da nekad moramo da bi fleksibilni i da od sada, koliko znam, a mislim da sam dobro upućen, vi način će možda mi spravite, nijedan poljoprivredni proizvođač nije kažnjen, postoji tolerancija, ali vas molim da ipak pojačamo tu malo nadzor i mi kao grad sa strane komunalne policije, a i vi da ipak propisi mora neki da se poštuju, fleksibilnost mora da postoji, ali vas molim da ipak malo više usmerimo energiju i pažnje na to. Hvala lepo. Otvorili prijace po
sa strogim pridržavanjem mera i ostalo. A najveći poljoprivredni proizvođači su ovde na jugu. Vi okolne samouprave pogledajte da li možete isto i video otvoriti. Ako je Požarevac, žarište, ali on otvara pijacu u ljudi, onda što ne možete da otvorite vi? I da ih ne imate inspekcijski ljudi. To je samo predlog. Na prošloj sednici da se čusto pravila da sada kad su neki drugi u pitanju od udaroti pravila. Znate, vi koji ste dominantni u Srbiji po pozitivnim, sada vi govorite u svojim i govorite u ime ono što ingerencija, molim vas, slušao sam vas potpuno. Govorite ono što je vaša ingerencija i ono što je vaša. Najlakše gledate u tuđe dvorište i date drugima. Ja sam malo pre rekao načelniku, rekao sam zajedničkim snagama to radimo. Nisam rekao radite vi, a mi ćemo da budemo pasivni, vaša odgovornost, vaša nije. I mislim da tako treba se postupiti, svako odgovara za sebe. I svako odgovara za ovo. Odluke Vlade Republike Srbije su te koje važe za čitavu Srbiju. To što parcijalno postoji, svako odgovara za svoj deo i tako treba se ponašati. Dovoljno ljudi sada imaju i namirnice, evo i pakete smo počeli da radimo. Ovo su najosjetljivije nedelje, ja vam to kažem kao lekar, vi niste lekar i ja kao lekar sigurno ne mogu da se složim da u ovom trenutku se otvori bez obzira što uvijek postoje potrebe za mnogim stvarima. Ali prosto u ovom trenutku gde pokušavamo da ublažimo i gde kao što vidite veliki broj analize negativno, sada treba jedan eksces da potpuno to poremeti. Ko će biti odgovoran posle toga? Tako da pre nego što nešto kažete, molim vas, uvek preuzmite odgovornost i govorite u svoje ime, ne u tuđe ime. Hvala lepo. Hvala. Dalje, još ne trebam da se reći.